Dragi prijatelji kanala Put uspeha, iza nas je godina koja nikoga na svetu nije ostavila ravnodušnjim. U nekome je novonastala situacija probudila najgore, u nekome najbolje, ali je u životima svih nas sasvim sigurno ostavila neki trag. Verujemo i nadamo se da ste svi zdravi i da smo vam svojim zalaganjem pomogli da lakše izađete na kraj sa svim izazovima na vašem putu uspeha. Također, verujemo i nadamo se da postoji barem jedna osoba koja je kanal Put uspeha, uprkos pomenutoj situaciji, učinio život kvalitetnijim i uspešnijim. Neki od vas 2020. su započeli, neki su unapredili, a neki su i okončali svoj biznis. Dakle, za sve nas okolnosti su bile iste, ali nisu prilike i nisu odluke. Zato, bez obzira na to koliko ste u prošloj godini grešili, nešto ste iz tih grešaka sigurno naučili. I bez obzira na to koliko ste izgubili, nešto ste sigurno i dobili. Ako ništa drugo, živi ste. Imate najveći dar, a to je život. Imate još vremena da steknete nova znanja, donesete nove odluke, upoznate nove ljude, pokrenete nove biznise. Budite zahvalni na tom daru, zvanom život. Jer ima onih koji su taj dar neočekivano zauvek izgubili. Također, verujemo i nadamo se da niste klonuli duhom, da radite na sebi. Da svakoga dana odvojite za sebe pola sata da nahranite svoj um. Ako u nekim momentima i klonete duhom, to je u redu. Ljudi smo. Ali ne dozvolite da to potraje. Izbacite to iz sebe. Otplačite ako treba. A onda se prisjetite knjige koja vas je najviše pokrenula i motivisala u životu. I uronite u njen svet. Pustite da opet u vama probudi ono najlepše. Da vam da snagu i veru u sebe. Veru u činjenicu da imate moć da upravljate svojim životom. I da samo od vas zavisi da li ćete ga pretvoriti u pobedu ili u poraz. Zbog situacije koja je obeležila 2020. godinu, povećali smo broj tekstova na kanalu na temu motivacije, samopouzdanja i ostalog u vezi sa radom na sebi. A sve to u cilju da vam pomognemo da ojačate svoj um i svoj duh, jer vam je to, sigurni smo, bilo potrebnije od svega drugog. Naime, svuda oko nas su oprečne informacije, podeljena mišljenja, pitanja bez odgovora i odluke bez logike. Ne možemo baš da žmurimo u životu, ali definitivno možemo da biramo gde gledamo. Zato usmerite pogled ka duhovnom i umnom razvoju. Gledajte sebe, a ne druge. Preispitajte svoje odluke, a ne tuđe. Birajte knjige, a ne TV kanale. I uvek pričajte o onome što želite da bude, a ne o onome što je bilo. A zašto sve to da uradite? Zato što jedino što možete zaista da promenite i na šta možete da utičete, to ste vi sami. Dakle, usmerite svoj pogled ka onome iz čega crpite energiju, a ne ka onome na šta je trošite. Ovim putem želimo da se zahvalimo svima vama koji ste nam pružili podršku prethodne godine. Hvala svima vama koji ste slušali naše videe.
Hvala svima vama koji ste ostavljali komentare. Hvala svima vama koji ste nas zapratili. Hvala svima vama koji ste lajkovali naše videe. Hvala svima vama koji ste nam slali mailove. Hvala svima vama koji ste nam slali PDF-ove. Hvala svima vama koji ste nam davali predloge za čitanje. I na kraju, hvala svima vama koji ste finansijski podržali naš kanal. Želimo vam da u novoj godini budete najpre zdravi. Da budete voljeni. Da volite. Da imate iskrene prijatelje. Da donosite prave odluke. I da svakodnevno radite na sebi. Zato zakoračimo hrabro u 2021. Jer sreća prati hrabre dok koračaju svojim putem uspeha.